No, znaju ti jedan ne mora. Šta bi dobili da su zajedno? Bili bi ti četiri mjeseca, sistem is critical. Yes, sir. System is critical. Pravili bi ušli bi 20 ljudi koji bi vam mozak izdrobili. I? Restart the system. Čega? Ne mogu kažem da je lepo, nije lepo, ali sam ugotio se, ali razmislim, zamisli da si 3-4 mjeseca, šta bi to bilo ovdje? Onda razmisli čim bi u živelu, ko bi još. Svi bi. I onda zamisli taj pritisak, tvoj. Njegov, to, drum, gledanje, šta, kurac, to, repriza, drugi, samo drugi akteri, prošli, samo drugi akteri. Verujem, bolje iskuliraš i ti i oni da budeš, ok, sad da ti zajebao za ovog, tako je to, sad već diskutabilo. Ako ćemo realno. Kada? Ne, nisu. Ali ja moram ti kažem da se ja pričao sa njim, ili zajedno ili ne, mora da bude ono, dan pre toga, jer... Ja sam se odlučila da ne budem zajedno. Dobro, kogoda je, ali to je poenta, pa to jeste poenta, što je onda nervoza. To jeste poenta. Možda bi sad na kratku ti bilo gotivno. Poenta jeste priča šta dalje. Šta bi bilo za dva mjeseca, tri, kad bi se tek zapalili jedan s drugom i kad bi krenuo... Jedan, drugi ulaz, i onda, ava. Ja moš kako sam ja nekako prilata. Ne treba da bude strpljiv. Ja ne mogu, naša, sama ne znam trenutno. I kako se zove, što sam ja. Ne razumiješ, previše stvari se brzo izdešavaju. Previše nekako sam ja tih stvari uradila. Kakav bolestnik. Ko? Kakav bolestnik čovjek. Ja, Bože. Pa prolazi sad i gledam vam. A? Pozdravim, nazvam. Ali verujem, na duge staze, na duge, šta god je, na duge staze je mnogo bolja varijantova. Po meni, sad. Ako ste vi nešto drugo pričali, radili, ne znam šta, to je više što... On je rekao da on... Hoću malo salame. On je mi rekao da, eto, da bi rekao da pustimo sad, da ne budemo ovako onako. Mislim, nije svidjelo njegov ponašanje, mislim, nije svidjelo šta on ima da leži preko nje. Kapijam to, ali... Ja sam izabrala da ne budemo sad. Pa šta se onda što smiraš? Pa zato što... Bi volao da ne budemo. Ne. Da je on želeo nešto, ne bi... Razumiješ, odmah posle 5 minuta odšao kod druge devojke. Dobro, to je da bi probio da preseče. Pa vidim, baš je lepo presako. Pa kako je? Kako je drugačije? Što te ne gleda, to? Na to? A ja baš mislim da su jedno za drugo. Pa to ti kažem. Baš mislim, uzmi. Baš mislim da su jedno za drugo i mislim da... Znam, ali pravite... Znate kako se zove da i ti i on znate da ne treba to, ali kako se zove radi vas pa to je to, ali po meni za tebe je bolje što se ovako dešava. Ali ti to sad nećeš da prihvatiš to sad. Ne, ja sam prihvatila. Ja kažem, nemam problem s tim, neko žive, nek budu zajedno, ako hoće, nek spavaju tamo. Nije bitno, nije da je bitna ona, nije bitno s kim, nego bitno je da ti je bolje tako. Bitno je, jer ja sam mojom bivšom najboljom drugaricom. A dobro, to sad, mojom bivšom najboljom. Čak da ovo iscelim. Ne. Ja sam siguran da ne možeš pola parčeta hleba. Pola parčeta hleba? Vidi. E, to je moja, tačno. A, to je već nešto drugo. Ne, ja sam, nego sam mislio da ima ovdje ovaj, kako se zove, da. Otiši na Amazon. Anđeo, kako si se tu na...
Što ne, ne legiš na ovaj dupnik? Nisam da mi je udobno. Ajde, ajde. Udobnik je ne tu, nego ovdje, baciš gore noge. Gore, ovdje spava MMA, ajde. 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 Ovdje on spava, čovjek. Staviš ovo i imaš ovu foru. Noge gore. Može i ovo. On je manji od mene. Čekaj, brek. Dođi. Anđela, što ne ideš u izolaciju da spavaš? Ma ne mogu tamo. Tamo, ovamo, noge. Što da radim s tim? Lezi. Dobro. Ajde. A neću tako, ne, neću ovako, samo se nastavim. Neću. Ali staviš ih ovamo. Nemoj, stvarno neću. Bo ne tamo, neko će da sjedi. Sorry. Nemo za propadne. Malo ću ovako da se Nije laka ova uopšte, jebate. A? Ja, treniraš mi, a meni se trenira, a sad ne mogu se tuširam, a... Svašta nešto. Čekaj. Bih, ali poslušao sam... savjet mlađih i mudrih. O. Jesi mi jebao? Znaš? Kad mu onaj na početku, brate, i ona uradi, ladno si me karo. Čekaj, ladno si me karo. Brendone, znaš ti koliko je skupo ovo parče hleba? Ja to ne mogu tebi da pojasnim. A mora da ti dam, jer ti si non bajonen. Jedini. Ali ne mogu više od ovoliko. It's okay. It's hvala okay. Ti. Mogu da pojedem to sa... Imam tunjevinu kod sebe, slučajno. Izvoli. Da. Thank you. Da. Ček, ima mi kašiku. Ili ti vidiš? Ne. Ko? A šta ti hoćeš? Hoće... Imam tu njevinu. Tvoji... Jebi ga. Non bajone da vidi ga. Non bajone. Kod sebe. Što, imaš problem s tim, šta? Samo... A... Tebi minus jedan dvomesečni, tromesečni. Nakurčila si ti dobro po svom računu. Da, ovdje volontiraš. Ne, ovo, ali nije to... Al žaba volontiraš. Što ti dala da mi nešto čisto? Tipa ovo... Ne, ješ ću ispoj. Ima i to, a? Ovo to je. Thank you. Šta je kod to pozna? Ne znam. A? Uvela mačka. E, hoćeš da... Malo. Nemaj da me zajeba. Ne mogu s tem. Neću. E, ajde prestani s tim ovaj... Neću. Kažeš ostavi mi pola, posliću. Hvala ti, stvarno neću. Ne, kažeš ostavi mi pola, posliću. Hvala ti, ali ja ne želim pola, samo ti jedan. Ja neću pojedem, ali. Hoćeš. Mogu ja da si na... Saznaćemo sve u bliskoj budućnosti. A šta ti bi da ležemo, znaš? Čekaj, Benor, jesu, stvarno misliš da je gej ili me zezam? Nima me zvao da ležem s njim tri puta, rekao ja i da ležem sako na kao što si ti. Brendoren, ti ne možeš da ga zamisliš sa ženom zato što je prečist i preuredan. Ne. Da zbog njegovog vajba, kose i izgleda. Pa preuredan. Ja sam se mogu da zamislim. I to, ovaj, kao isporniče sve. Ja objasnim. Sad će on tebe napadnu. Beži, Brendoren. Čuvaj guzicu. Šalim se. Čuvaj guzicu. Treniram, Brendoren, iza kuće.
Pa idi, gdje ti ideš inače u WC? Pa nemam ni ja ništa protiv tebe. A što ima kod tebe? Mleko. Ostavila deki, a okej, to kapiram. Nešto sa carem, pa sad ništa, on sad gleda s Milicom. Ti s Morena. Prosti, šta se ovdje dešava? Neverica. Kako mi se ide u toaleti? Dobro što je. Znaš da trpi? Znaš da trpi? Već pola sata da ne idu u WC da piški. Klap. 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 Klap.